Berba kukuruza, gospodine Vidanoviću, je praktično pri kraju. Tek tu i tamo na nekim parcelama ima da je ostalo useva, tako da je praktično počela jesenja setva, taj jako važan posao u poljoprivredi. Čini se, kako vi ocenjujete zapravo, da li su ovo dobri uslovi, s obzirom da je bilo padavina, da se obavi ovaj važan posao u poljoprivredi? Da, u svakom slučaju, vladali su dobri uslovi, kad se uzme unazad oktobar mesec, vladali su dobri uslovi za jesenju setvu. Početkom oktobra znamo da je palo poprilično kiše, oko 50 litara po metru kvadratnom, u zavisnosti od područja, i to je stvorilo dobre uslove za setvu pšenice. Naravno, pre toga je vladala jaka suša i, kažem, te padavine su omogućile da se pripreme, predsetvena priprema i setva obave na vreme. Jeste da poljoprivrednici kod nas u našem području često kasne sa berbom kukuruza, a obično je kukuruz pred usev pšenici, pa zbog toga često se odlaže rok setve, ali ovaj put je poprilično poljoprivrednika uspelo da poseje u optimalnom roku pšenicu i da završi, naravno, berbu kukuruza. Oni su iskoristili to vreme, mi smo i dali preporuku da ne čekaju i da ne odlažu setvu. Tako da je to dobro i ove sada padavine za posejane pšenice izvanredno. Vidite, još nema niskih temperatura, tako da je zemljište još zagrejano, već pšenice posejane sredinom oktobra se pojavljuju polako na površinu i svi ozimi usevi, da li pšenica, ječam, tetikale. Tako da će to uslediti dobro, kažem, pripremu biljaka i za ulazak u zimski period. Naravno, evo, već smo na izmaku optimalnog roka, da tako kažem, i preporučujem poljoprivrednicima da nastave što pre da obave setvu pšenice i uopšte ozimih žita. Naravno, uz unos pre osnovne obrade ili predsetveno najmanje 300 kg NPK đubriva uz dodatak 100 kg ure. To je najbolje uraditi, znači, đubrenje na po analizi zemljišta. Mi smo uglavnom kod svih jačih poljoprivrednika i uopšte gde god se ispunjavaju uslovi već uradili analizi zemljišta, da poštuju onu preporuku što smo uradili, ili na osnovu, kažem, preporuku često dajemo i na osnovu ono što je potrebe biljaka za određenim hranivom za postizanje visokih prinosa strnih žita. Tako da mogu na osnovu preporuka gde su neutralna zemljišta i tako dalje da prođu i sa jeftinijom varijantom đubrenja, unosa oko 150 kg mapa po hektaru, gde je formulacija 12-52, znači 12 azota, 52 fosfora, i uz dodatak, naravno, oko 100 kg ureje po hektaru, jer u toku zimskog perioda azot se neće izgubiti, azotna komponenta, već se osloboditi postepeno, poboljšati razlaganje žetvenih ostataka i, naravno, služiti za zimsku ishranu biljaka tokom zime. Bez unosa, kažem, NPK đubriva ne bi trebalo da planiraju i rade setvu, bez obzira što to je jedna najveća stavka. Znamo da je ekonomski teško sada odjednom ispratiti setvu i ulaganja, ali izbalansirana ishrana biljaka, odnosno unos ovih NPK đubriva i ta izbalansirana ishrana tokom zime daju start za, znači, dobar prinos u narednoj godini, je tako.